Ja jednom dedo kad su to dala pitao. Aj, ti moj deda. Jedi deda meda. Samo nemoj se nervira, očiđeš na treći sprat. Jedi. Bude se nervirao na treći sprat, ugledi odmah. Ajde, grickaj. Jedi. Jedi. Dokle ćeš ti mene da jebaš? Pa pusti nju. Prema, dekama. Od mene ne može da... Čekaj mi. Ko je sad boljica? Ko je sad boljica? Može li neko u crnoj bari? Može li ona da voli bolje mene? Ne radi njemu se pravo. Ajde, Šljama da voli Leči živce ja da ne bio. Ko da voli njega pičkom? Vi kak je? Pa vidiš ti za njega, Alen Delon. Pa vidiš ti šta je Daša iz Vrbasa, bolo. Daša. Šta da on misli da ja nekog... Treba njoj bata Žegić. Ja. Žega, zovu Žega.